Pred mene je naša mlada manekenka, DJ, od nedavno je Bačica. Hvala ti. Pa jesi mlada. A mogu slobodno da kažem i modna ikona, Lea. Davakić, Flair Lea. Hvala na divnoj najavi. Ovo je prvi put da mi intervjuiše neko ko me zapravo zna ceo život, tako da bit će zabavno. Biće zabavno, bit će opušteno. Hoću da pričamo bukvalno o svemu i svačemu kao da smo na kafi. Dogovoreno, iako nismo stigle na tu kafu godinama. Da, godinama. Ajde. Ajde da počnemo od klasičnog, šta ima Lea? Šta radiš u posljednje vreme? Kako je život? Trening, posao. Trening, posao. To je to, nažalost, nema vremena. Mislim, hvala bih da ti kažem, spremam nove projekte, izbacam novu pesmu, ali za sad nema toga, tako da radno treniram, družim se sa prijateljima. I to je to, pa dobro, to je strava. Kad se budiš? Pa realno 11, nećemo da lažemo, nisam neki ranoranilac. Dobro. Ali dobro, s obzirom da radimo do 4, legnemo u pola 6. Pa to, očekivala sam da ćeš, iskreno sam očekivala da ćeš mi kažeš 2 i onda jurim na trening i onda nekako stigneš da se spremiš i dalje. Wow. Dobro, koliko ti dugo puštaš muziku zapravo? Pa ovo je 5. godina, samo što ja sad to računam u 4, kao što neću priznati koliko godina punim ove godine jer mi je korona realno ukrala jednu godinu. Sigurno. Tako da je ovo 5. Da. Ali 4. Dobro, 4. Da se nađemo na 4. Da. Pa dobro, ti si stvarno imala od jedne tvoje statement žurke za koju su svi znali, si došla do toga da sada nastupaš u bukvalno svim vodećim klubovima u Beogradu. Tako da bilo je vremena za treniranje i da nađeš tačno svoj... A ta statement žurka se desila totalno spontano, to je Ike meni predložio. Kao zašto ti ne bi prešla na R&B, ja sam krenula da miksam house zapravo i htela sam malo da promenim žanr muzike koji ceo život slušam. I onda sam bila fazon, pa dobro, tu sam ja, tu se razumem. Da. I kao ajde da napravimo našu žurku i to je čuveni Cherry on Top. Cherry on Top. I sve je od toga krenulo i eto, trajao je 4 godine, a sad moramo da nastavimo dalje. Da. Gde su ti sada najbolje žurke? Ako izuzmemo Cherry, koje ti je sada omiljeno mesto u kome puštaš i gde se najbolje osjećaš ti? Pa u Beogradu Hype. Dobro. Najviše volim, ali moram da priznam da jako volim Makedoniju. Tamo kad odem, svaki put je fenomenalno, ljudi su fenomenalni, srčani su, ugostete i Sarajevo je jako dobro. Nisam zapravo bila, u Sarajevu sam bila jednom na žurci, a u Makedoniji nikad nisam bila. Svi kažu da je brutalno. Jako je dobro, da. I tamo manji gradovi imaju jako dobre klubove. Što ovde po Srbiji ne bi očekivali, ne znam, da odemo sada u neko selo i da odjednom klub izgleda kao Hype. Da. I da je za 1500 ljudi klub. Da. Stvarno imaju dobre klubove. Ludnica. Ti voliš da putuješ? Koje su ti omiljene destinacije za putovanja? Pa zauvek će ostati New York. Prva ljubav. Da. I od ove godine moram da kažem Dominikana. Prvi put sam bila na Dominikani i oduševila sam se i jedva čekam da se vratim tamo. To je ono jedno od onih mesta gde su ljudi srećni, samo igraju, pevaju po ceo dan, klubovi su kao iz spota Bad Bunnya, stvarno sve tako izgleda. Svi igraju bačatu ceo noć, samo se latino muzika sluša i svi znaju da igraju, što mi je bilo fenomenalno. Da, wow, prelepo. Kakvi su muškarci, ili si plesala ti sa njima? Naravno. Ja obožavam bačatu, stvarno znam jedan i po korak, ali ako muškarac zna da vodi, to je sasvim dovoljno. Imamo drugog jednog tamo Dominikanca, tako da sam sa njim uglavnom igrala, ali to se uglavnom nastavi kao stvarno u filmovima. Kreneš sa jednim likom da igraš, onda te prihvati neko drugi, onda si završio na kraju kluba, a devojke su jako zgodne. Verujem. Brutalno. A čekaj, od mesta gde bi najviše voljela da puštaš muziku, koji bi to bio grad? Pa ne znam, valjda je svakom DJ-u neka Coachella uvek neki cilj. Da, Coachella. Burning Man nisam ja, nije to moja muzika, to je više elektronika, tako da kako bude Coachella. Da se vratimo na tvoju pevačku karijericu. Karijericu, ajde, imala si jedan projekat koji je... Pevačku je pod znacima navoda. Pa dobro, ali izbacila si projekat koji je stvarno dobro prošao. Moju šaptačku karijeru. Tvoju šaptačku karijeru. Eto, tako ćemo. Okej, ako ti tako kažeš, okej. Meni se pesma stvarno dopada i ljudima... Mislim, da li si ti očekivala da ćeš da dobiješ zapravo toliku pozitivnu reakciju? Ne, stvarno nisam.
Imala sam veliku tremu, prvo što ti znaš, ja stvarno ne pevam, stvarno imam strah ozbiljan od pevanja i traume od solfeđa i celog školovanja. Ovo mi je bilo okej da probam, zato što nije baš pevačka pesma, kao što se ja stalno šalim, ja sam šaptačica, nisam pevačica, ali mi je matrica toliko dobra bila i toliko mi je drugačije zvučalo od bilo čega što sad trenutno imamo na sceni, da sam pristala da eto kao probam, pa ćemo videti kako će ispasti. Svidalo mi se, izbacili smo, da sam očekivala, stvarno nisam očekivala da će ovako dobro da prođe i sada ljudi traže neku drugu, sledeću, sad imam ogroman pritisak jer prvo kao možda i ne prođe, nema veze, we tried, šta god probam, a sad pošto je dobro prošla, sad imam tremu za sledeću, ako ikad bude bilo. Ne treba da imaš, baš treba to ti bude neki podstrek da ideš dalje, baš zato što su ljudi to prihvatili. Videla sam pre neki dan na Instagramu si okačila da... Nisam tačno razumela, baš bih voljela da mi pojasniš. Bilo je neka, kao je provizija, ali nešto. Ja baš tačno razumela. Šta je to? Ne znam, oni su, koliko sam na kraju shvatila, to je neki fan odeljak Eurovizije i skandinavijsko je takmičenje. I to je meni izašlo na Instagramu kao da sam nominovana. Sad ja toliko to nisam ozbiljno shvatila jer na Instagramu, mislim, mogu ja sama sebi da okačim da sam pobedila. I nisam shvatila ozbiljno, ja nisam ni okačila da ljudi glasaju. Samo odjednom izašlo da sam osvojila treće mesto. I onda su mi razni neki drugari i onako moji gej prijatelji koji prate to napisali kao, jel moguće ti stvarno? I onda sam skapirala da se to stvarno dešava i da to stvarno postoji, da to nije neki random page koji je to samo tako okačio. Ludilo. Pritom oni ni ne razumaju moju pesmu koja je na srpskom. Ali dobro, dobra je matrica. Ali opet, da, dobra je matrica i mislim da danas sve više ljudi slušaju muziku na drugim jezicima i ako ne razumeju, čisto zbog emocije koju ta pesma prenosi. Mislim, evo, i ti znaš, toliko naših prijatelja sad slušaju od albanske do nemačke do švajcarske muzike. Ja prva koja ne razumem nemački rap, ali se tripujem da znam tekst kad sam u klubu i kao nešto otvaram usta, ali ne znam šta pričam. Francuski isto, francuske pesme, znaš kad pustiš pesmu, svi kreću da pevaju, niko ne zna šta je. Ali francuski bar kao razumeju ljudi, srpski stvarno, osim Balkana, ko razume? Dobro, da. Pogotovo ne Skandinavci. Nema veze, ali fan, to mi je baš zapalo za oko i videla sam da mnogo ljudi snima svoje koreografije uz tvoju pesmu. Da, to mi je najlepši deo, to mi najviše obraduje. Da, stvarno se dosta već koreografija do sada desilo na tu pesmu i meni je drago što je prošlo 6-7 meseci. Mislim, postoje ozbiljni izvođači, ozbiljni artisti kojima prosto, mislim, oni mnogo češće izbacuju, pa onda brže i prođe pesma. A od ovoga je prošlo 6 meseci i dalje svaki dan neko to izbaci na Instagram. Da. Možda to treba da ti bude stil, da ne izbacuješ pretjerano često. Jedna godišnja, od toga je dosta. Da, ali nije dosta, ali je to dobar plan. Hvala. Također, kad pričamo o koreografijama, ti si za svoj projekat si snimila i čitavu jednu pole dance koreografiju. Koliko ti je trebalo vremena da se spremiš za to? Pa nije puno, s obzirom da ja to stvarno i treniram. Malo smo pojačali treninge pred snimanje spota i moja Nevena koja mi drži treninge je bila sa mnom tamo i pomagala mi bar da viče bravo i možeš ti to, to mi je trebalo. Samo eto, kao bilo mi je bitno da to bude prvi deo koji snimamo da bih ja uopšte imala snage to da radim. Da, fenomenalno. Koliko dugo treniraš? Ja više to ne znam ni da izračunam, pošto sam nešto krenula pa nisam išla 3-4 godine. Pa idem možda 2-3 godine, ali idem jednomesečno, pa se sad trudim da to preraste u jednom nedeljno, jer počinjem, mislim, i malo sam ojačala, ja nisam ni imala snage da radim razne elemente, tako da evo, sad se trudimo da to bude bar jednom nedeljno. Pa super, ne, stvarno stvari koje radiš, nove fans, ali ti si tako mala kao ja, da ja gledam i ne razumem kako, odakle tebi snaga da uradiš sve te ludačke... Otrov je u malim bočicama. Tako je, to mi se dopada, to mi se baš dopada. A kada si prvi put okačila story ili snimak sebe kako igraš oko šipke, ili si imala, ili si se kao malo uplašila, ili si očekivala, kako si očekivala reakciju publike, da kažem, odmah? Pa stvarno nisam imala nikakve očekivanja, ja sam to okačila sebi za dušu, ja to volim, kome se ne sviđa, imam follow button. Jedino što sam dobijala neke komentare, aj si ti sad striptizeta i tako, nije im baš bilo jasno. I onda što stalno se šalimo kao, pošto je J.Lo to uradila, sad je to cool. I sad su svi ufazovano, oh my god, i ti to umeš. Ali nisu tako prihvatali na početku, ali stvarno nikad nisam imala problem
niti mi je nešto bitno mišljenje pretjerano, ako je nešto što ja volim, nešto što ja radim, ja, mislim, to sam ja, take it da. Or leave it, i u krajnjem slučaju ne morate da pratite. Tako je. Hvala ti, ovime ćemo da završimo intervju. Hvala, bilo mi je strava sa tobom i nadam se da se vidimo sljedeći put i da ćeš nam doći u ASMR emisiju sa novom pesmom, da ćeš nam pustiti novu pesmu i da ćeš da nam šapućeš u emisiji. Može. Hvala, vidimo se. Ćao. Ispriče se.